Mogu reći da pre sam imao dosta problema sa povredama i najsrećniji sam što me u ovom trenutku to zaobilazi. Mogu reći da je to jedan od glavnih aduta što sam jako dobro počeo sezonu. Sigurno nam nije cilj borba za opstanak i mi ćemo dati sve od sebe da budemo u gornjem delu tabele. To nam je cilj. Pa sa jedno 20 golova bi bio sasvim zadovoljan.